Nakon što su fudbalerke Španije osvojile svetski kup, predsednik Španskog fudbalskog saveza Luis Rubiales jednoj od igračica čestitao je poljupcem u ust. Usledile su burne reakcije, ne samo sportske, već i celokupne španske javnosti. Ko će na kraju biti pobednik, a ko gubitnik i kako trenutno stoje stvari uživo iz Španije, reći će nam Marina Martinović. Gospođo Martinović, hvala pre svega što nam se javljate među nama. Vest iz sfere fudbala postala je centralna tema u Španiji, reklo bi se. Pre nego što napravimo retrospektivu, recite nam koje su najnovije informacije u vezi sa ovim nesvakidašnjim slučajem. Dobar dan pre svega. I ne samo da je vest u celoj Španiji, nego ja mislim i u celoj Evropi, čak i u celom svetu. Poslednje vesti koje nam daju ovde na televiziji je da će možda da dimitira on sam, mada je to veliki problem, zato što u stvari želja javnosti je da ga otpuste odmah i sada, međutim to je malo problematično. Ukoliko ga otpuste, njemu sledi indemnizacija, a ne bi ga više niko nagrađivao nekim parama i novčanim nagradama. Tako da sumnjam, poslednje je da je majka koja je telenovela, onako baš za Netflix, odvedena u bolnicu pre par sati, jer nije izdržala svoje gladovanje od 3 dana u crkvi, podržavajući svog sina. Da, i ako neko eventualno ne zna šta se zapravo dogodilo, sve je počelo nedozvoljenim poljupcem, tačnije poljupcem bez pristanka, iako je u prvi mah Rubiales tvrdio da je bio dobrovoljan. Fudbalerka Jennifer Hermoso je to porekla i digla špansku javnost na noge. Žene su očekivano najglasnije, ali podrška muškog dela javnosti ne izostaje. Stiče se utisak da je većina na strani fudbalerke. Da li je preterano, ako konstatujemo na kraju cele te priče, da je potez predsednika Fudbalskog saveza izazvao španski Me Too tsunami? Pa jeste, u stvari, možda je nebitan i sam poljubac u usta koji je na jednom svetskom prikazu, kada su one postale svetske šampionke, totalno nije bio na mestu, isto tako kao i njegovo ponašanje za vreme same utakmice. Osoba koja je predsednik Federacije fudbala Španije ne može sebi da dozvoli takvo ponašanje. Ako izuzmemo to da on dobija godišnje oko 650.000 eura kao platu, plus 250.000 eura od FIFA, plus 15.000 eura za potrebe svog stanovanja. Tako da mislim da je sramotno, on je praktično jedan profesor, učitelj ili nastavnik u klubu gde neke devojke, koje su žene ovom prilikom, treba da imaju primer i idola. Njegovo ponašanje je krajnje nevaspitano, bez ikakve kulture i nema sumnje. Uopšte je nebitan možda i sam poljubac, ali smo u nekom vremenu modernom kada žena treba da ima potpuno ista prava i kada se ne borimo za to. Nisam nikakav feministkinja, međutim, jako je bio ružan gest, tako da nemam reči. A šta je sa političkim delom ove priče? Ako se ne varam, premijer Španije Pedro Sanchez je nakon sastanka sa španskim kraljem Filipom izjavio da izvinjenje Luisa Rubialesa nije dovoljno. Kako je španska javnost dočekala ovu izjavu? Da, naravno da nije dovoljno i svi smatramo da nije dovoljno, ali jedini problem što je on još uvek predsednik federacije je taj ekonomski propustoj, sportski sud koji je, FIFA je njemu već dala da narednih 90 dana ne može da radi, znači neće imati platu, neće imati kola, mobilni telefon, neće moći da se brani sa advokatima federacije, nema kompjuter, znači sve mu je to ukinuto narednih 90 dana. To je vreme koje je u stvari potrebno da se regulišu zakoni, što španski, što svetski, ili evropski, ili FIFA, ili već ne znam koga, da sve bude tako regularno optuženje, da on ne bi na kraju mogao da tuži, da ne bi imao argumenata da nastupi ponovo, da se brani. Tako da je, mislim da je potpuno ujedinjeno mišljenje da je njegova krivica defektna,
u svakoj grupi ljudi uvek postoje oni koji su kontra i koji su za. Isto kao što, na primjer, u ultradesničarima koji ovog puta nemaju nikakve šanse da pobede na izborima u Španiji, ta ista ultradesnica ima kao svoje simpatizante isto tako žene, a vrlo dobro znamo da oni ne podržavaju žene. Da. U samoj federaciji, evo, i to je još jedan od dokaza, 9 muškaraca i jedna žena je sekretarica. Znači, u cijeloj federaciji odbor čine muškarci. Tako da, samo je bitna neka jednakost. Sve u svemu, reklo bi se, prilično neobična priča. Hvala vam puno na ovom uključenju. Iz Španije nam se javila Marina Martinović. Hvala još jednom.